Naredni video večerašnje emisije gledanje snimaka u zadruzi ponovo se ticao na Bele Atijes koja je bila neprijetno iznenađena onim što je čula. Naime, sa drugari su bili u prilici da vide razgovor Gage Đegani i Marka Miljkovića koji su ono što su govorili u prethodnih dana dodatno pojasnili večera za crnim stolom. Prva se oglasila na Bela čiji ulazak u reality bio glavna tema njenog bivšeg muža i potencijalnog zeta. Oni koji su trebali da me podrže, hvala im na tome. Ne vidim razliku između sebe i njega, on sve može, ja ne mogu ništa. Trebalo je njega da pitam, trebalo je mnogo ranije da misli i kada je živeo svoj život, kada je hteo i imao je svoj život, ženu, decu. Sve je prokockao, nekada sam se ja plašio na njega, sada se je promenilo sve, on se plaši mene. Gage je tekako uplašen, vidit ćemo čega se plaši, zavisi od njega puno, rekla Anabela. Posle Anabele za reč se javio Marko, koji je priznao zbog čega uporno huška Gagija protiv nje. Gagiju teško da se nosi sa celom situacijom, razumljivo sva što su prošli. Ja Anabelu razumem, često govorim kako je ušla ljuto u besu, napunjena je glava sa svim i svačim. Vreme je da razbistri glavu i da se dovede u red. Uzvraće mi manjom merom nego što ona meni kada krene da me vređe glupostima. Treba da izbaci to ludilo iz sebe, izbacala ga je kroz nekoliko dana i mislim da će vreme pokazati da će stvari doći na svoje koliko toliko. Savjetujem Gagije kako treba da se postavi u reality, postoje neke stvari koje treba da se demantuju, ali postoje budalaštine na koje samo treba da se nasmeješ, nema potrebe da se prima. Nije to vezano samo za Anabelu, ja mu to pričam generalno za sve, rekao je Marko. Mila Milošević pituje Marka kako ga nije zainteresovalo da od Gagije čuje kakvo je to nasilje koje je trpela Anabela, ali i za razloge zbog kojih i majku svoje devojke nazvao kancerom koji treba odstraniti. Trenutno smo zatrovani Anabelom ovde, ovo što je radila ovih dana je stvarno sramota za sve i za njenu porodicu, pokušaju da se opravda Marko posle kojeg se oglasila Anabela. Uvijek sam bila kancer jer jedino ne uzimam pare i korist. Kancer će te odstraniti sam onda kada bude hteo. Recidiv sam, vratit će se, rekla Anabela.